Mnoge toplane su podnele zahtev za povećanje cena usluga grejanja od 30, 40, pa čak i 50 i više procenta imamo primjer u Srbiji. Mi smo se vodili logikom da onoliko koliko je Republika, na neki način država, ograničila povećanje cene energenata, u ovom slučaju cenu gasa za 12,5%, za toliko otprilike i povećamo uslugu cena grejanja. Pri tome, naravno, otišlo je najviše i cena struje i razni drugi inputi koji uslovljavaju cenu grejanja i nadam se da je ovo neki balans koji naši ljudi u Pirotu mogu da plate, a sa druge strane da omogućimo dobro funkcionisanje toplana. Mi ćemo u rebalansu budžeta koji će biti polovinom oktobra na dnevnom redu Skupštine predložiti i subvenciju od 10 milijardi dinara za toplanu, pre svega za likvidnost, nabavku energenata i eventualno mogućnost vraćanja dela kredita iz KfW programa. Ono što je dobra veza za sve nas je da sledeće godine u decembru izlazimo iz svih kredita vezanih za KfW i onda će toplana biti u mogućnosti da koristi ta sredstva za nabavku energenata, tako da se nadam da ukoliko ovako stanje ostane, nećemo povećavati cene naredne godine.